Dobro veče i dobrodošli. Hajmo da i večeras ljubav može. Dobrodošli, dragi moji. Evo nas u još jednom kratkom videu u nizu ovih divnih videa koje će vam biti pomoć od 5-6 minuta u kojima želim da vam pričam, ali večeras, o ljubavi. I u ovom videu, malo pre sam pričala o nekim drugim temama, ali ne mogu ja bez ljubavi i nekako i ovo sve što radim je protkano ljubavlju, ide zaista iz srca. I ova prethodna videa, iako u samom naslovu nemaju naziv ljubav, jesu zaista iz srca, jesu ono što mene pokreće da vam snimam i da budem tu i da zajedno rastemo na ovom životnom putu. I evo, ovako, u skladu sa tim, tema večerašnjeg videa je kako da razlikujemo radoznalost od istinske zainteresovanosti. Ne znam da ste bili nekada u situaciji da vas neko pita gde si, ili da vam se samo javi kada ima osjećaj da se kod vas nešto događa. Ili da li ste imali taj osjećaj da se neko javlja samo iz radoznalosti? I kako ja sad tu da razlikujem da li je neko za mene zaista zainteresovan, ne mislim ovdje samo u ljubavnom smislu, ili je može ovo da se primeni i na prijateljstvo, ili je samo radoznao? Odgovor je veoma jednostavan, ali da biste u sebi probudili taj osjećaj, možda će vam trebati više vremena i možda vam se čini da nije tako jednostavno, ali verujte mi da jeste, što više vežbate, bit će jednostavnije. Prvo šta pomislite kada pročitate tu poruku i ta prvi glas, to je taj glas intuicije, glas vaše duše, to je istina. Znači, kada dobijem poruku i kada me neko ciljano pita gde si, meni prva misao koja se javi, ne zanimam ga zaista ja, jer da te ja zaista zanimam kao osoba, ti bi znao gde sam ja. Ti bi znao sve ovo vreme šta ja radim, šta se događa u mom životu, zaista bi znao gde sam ja. Ja to zovem ljudi padobrance. Znači, to je metod padobranca. To su ljudi koji samo eto tako iz čiste radoznalosti se spuste u vaš život, tako je to da bi malo sebi upotpunili vreme ili da bi malo manje razmišljali o svom životu, a više razmišljali o vašem. I tu nema istinske zainteresovanosti, jer kad sam ja istinski zainteresovana, ja ne moram da se čujem s vama svaki dan, ali istinski zainteresovanost znači da te osjećam srcem i dušom. Istinska zainteresovanost znači da ću te ponekad pozvati. Istinska zainteresovanost se oseti. Znači, istinsku zainteresovanost ta druga strana oseti. O tome se ne priča. Ne zovemo se 24 sata. Nisam tu 24 sata, ali znaš da sam tu za tebe 24 sata, jer to osjećaš. Znači, a kada nešto osjećaš, ne moram ni da ti kažem. E tako ćete razlikovati da li je neko za vas istinski zainteresovan ili je samo radoznao da vidi šta se u vašem životu događa. Ja verujem da danas devojkama nije lako i verujem da ima svega i na internetu, i na Instagramu, i na Facebooku. I sama sam učesnik u mnogim prepiskama gde zaista ima, drage moje, svega i čuvajte se svega. I ja učestvujem u tim prepiskama čisto iz upravo te radoznalosti, da vidim, da osetim, jer želim i vama da prenesem. Zato sam i došla do ove teme iz svog iskustva, jer sam i sama osetila da sam imala par pitanja gde si, pa ako te zaista zanima gde sam, prevrnut ćeš i nebo i zemlju, da saznaš i gde sam i kako sam. Tako da, istinska zainteresovanost se oseti. To je ono što ja kažem, idi iz stomaka ka srcu i tu vam ne treba nikakva pamet i ne treba niko da vam kaže da li je zaista za vas zainteresovan dušom i srcem ili je samo radoznao. Jačajte taj svoj osjećaj, jačajte pre svega sebe, jer koliko ste vi iznutra jaki, toliko će se situacija oko vas spolja menjati. Ljubim vas mnogo i podelite ovaj video sa nekim ko vam je izuzetno drag i naravno podsjetite i sebe, a i tog ko vam je drag, da ljubav uvek može. Prijatno!